zelena krofna, evo nas u novom klipu, kao što vidite. Danas ćemo igrati Minecraft epizod, Minecraft preživljavanje sa Mončelom Davidom i Milošem, epizoda 4. Epizoda 3 je izašla juče na Mončilovom. Ne, danas. Šta danas? Da, danas snimamo, ali ovo epizoda će daći najverovatnije sutra. A možda čak i danas. A šta je ovo ovde? Ko je ovo napravio? Davide? Kako? Za džabe smo prošli ovo. Inače, ljudi, napravili smo ove diamond stvari i obavezno pogledajte prošlu epizodu, sad ću vam reći ukratko. Bili smo u Minecraftu i našli smo sve ovo. Uglavnom, znači, napravili smo par ovih, par diamond. Ako hoćete da u mojoj pogledu dajme diamond, novo video na Google, 6000 lajkova. Dobro, 5 lajkova na ovom videu i na i trola. I trola ćemo, trola ću nekoga. 5 lajkova do momine epizode nove. Koja izlazi uskoro. Moja epizoda možda danas izlazi. Trola ćemo nekoga. Znači, ljudi moji, trola ćemo nekoga. Neka svi koji gledaju Momo, hoćemo u Majn ili da idemo negdje sporedno? Ja slušam Majn. Tepe, ja ću se do tebe. U momine epizodi možda nađemo još dajmove. Da. Čekaj, samo nas dvojica smo dropno na serveru, jel tako? Ne, samo nas dvojica smo. Zelen krof ne idi da idemo. A to je zapravo Monča. Ne! Da rađu, da u ovoj epizodi smo samo jedan. Ali i njih dvojica će sada uđu. Ja si našao vodu, momo? Mene ubrali da mi... Nepoznat ću Kaže mi no target. Porto Sante. Gold. Momo gold, GG. Zezaš? Da. Zezaš me. Gorne. Momo, vin od 7 golda. Stižem. Znaš što je Momo? Ko je za nas? A sad ću biti streamovan sve. Jo. Prokopat ću iron. Ovo ćemo ostaviti, da ko bi bude farma. A ovo poizonali me. Poizonali me. Uzit ću diamond sword. Pobio sam ih sve. Kažem. Jo, da misli da zato Minecraftu da možeš da kopuješ. Čekaj. Da dodaš nešto kao 5 litra. Mamo, uzit ću ovo. Ovo vodu. Uzit ću ovo. Nisam otišao sam na drugu stranu Minecrafta. Jel ovo, jeste ovo istraženo sve? Da. Mamo, da uzmi tu u duži zlatni svet. Ne, moram da nađem izvor. Ne! Uplao sam se u kabu web. Ja sam se prebio. Znam gde je izvor, sad ću ga začepiti. Ne uzet čest. Golden apple. Stiže, momo. Uzet ću lapis lazuli ovdje. Znači, ljudi, Mončelo je našo, ne uzet čest, u njemu golden apple.
Našao sam izgore, bojte nad Spajdera. Momo, 47 lapisa. Poner, po... Ovdje ima boga. Sad ću ugasim Spajdera nad Spajdera. Još jedan čest, a ne ovo si ti naš. Ne, može koliko traži da. Za sada 5 minuta. U vama je gold. Proći će ovaj biti pola sat. Ovo će biti možda malo kraći. Vidjet ćemo kako se. Ja ne znam, evo, ja ne bih htio da gledam sobstveni video. Pošto nekako je predugačko po sata, možda bude 20 minuta. Ne znam. Al dobro, mislim, ne morate da ovo gleda većinu. Možete samo da vidite šta mi radite, šta znam. Da ovo, ko hoće da znači da ko nam, ko neće mi pomoći da... Čisto samo lupite like da pomognete meni. Da pomognete nama, da možemo da kupimo hleb. A mi možemo da ga kupimo, ne možemo. Možemo. Nemamo pare ni za nas. Imamo. Nisi si rođe. Pokušat ću. Češ! Dobro, nisam. U kom nema ni ostao. Pa, evo ga, Igor Spajdera. Koliko mi baguje? Evo ga. Ja sam uzmetio Igor Spajdera. Lano tebe, Juri, a ne Juri mene. Oni se spomnio kada pa osvetliš maksimum. Lapis ispod Irona. No dobro, ne. Lapis imamo na prvi. Juri, sveći na udok. Kako se uvori, brat? Pa ja bih. Jesi išao levo desno? Da, ljudi, pišite mi u komentarima ko ćete da sečem delove. I pa da pauziram. Dok ne nađem diamonda, onda ću. Dok kopam ovdje, na primjer. Da. Dok kopam neki manjše. Dok smo u manjšaftu ovdje dok kopamo. Ljudi, vidimo se kad nađem neku rodu, ajde, pošto da ne bude se dosta. Ljudi, evo me u majinu, za sada ništa. Miloše, ćuti. Ja ne znam stvarno. Ovo je teško. Minecraft je teška igrica. Verite mi. Ne znam da li smo u mominoj epizodi našli melons ili smo između epizoda. Uglavnom... Eto za sad. Ljudi moji, evo nastavljamo dalje s minovanjem. Za sada ništa. I pući će mi jednom pijek kako se rada. Noća, pa nije ništa ima na kruci. Pa ništa, brate, te rude su ništa. Jedino što nam treba su diamond. Ja kopam li. Mislim da sam prokopao svaki blok na 10. levelu i 12. A nemamo dovoljno onih power materijala. Ali fora što ljudi pričaju da ćeš na 10. levelu naći, onda Mojang kaže da su napravili da se najviše diamonda nađe na 12. levelu. Onda ti ne znaš da kopaš. Ja ću da se kilom, idem gore. Ja sam ovdje na 21. Ja na 27. Evo, brate, nova čast! Ja te ne udaram. Udaram.
Ubijem te preko četa. Evo gledaj, vidi, ja se sad idem skroz ovamo i onda ima da ukucam Amifei 6Y. Opala. Čekaj, puko mi je kapica. Dobro, ne treba mi kapica. A zašto novak ima marme? Zato što sam ga sam napravio. Samo čas prikrasno. Ona priča čas neke suze. Ali dobro, može krafti, ali napreći se. Ali pokušao sam, 5 stekova lapisa, momčilo. Kako ništa ne mogu da otvorim? Momo, 5 stekova lapisa. Brate, vidiš mi kutiju? Nisam. To tamo ne. Stavio sam ga na vizitora, tako da ne može ništa da uradi. A niste fair. Evo operator. Jasno. A sljedeći put da budeš bezobrazan, mi ćemo to opet staviti na bilo. Neću moći mi da napadaš molove, mislim ništa. Ano, leti! Ljudi, vidimo se kad opet odemo u cave. Momo, ano! Ljudi moji, sada kraftujemo shield i evo ga, shieldić, mildić. Ok, ja da ću to man sad za... Koliko ovo bago je? Ništa gold. Gledaj što ću ja sad. Ljudi moji, idem ja sad u cave. Kod mame... Sipali su do mene, imamo skrenjeno. A zašto me ta... Upođate? Ja se nisam tepa ubi. Ubite me sad. Dek nam trošiš. A sad ne ubi. Ubi. Pa sad sam rekao da me ubijete zato što... Nema nikoliš. A budem vam baš ne riba. Ne smo ovdje više nikoliš. Ne ocenimo smo. A! Da, kida što me porta. Nije, zelena kropna piše teleporte da mi pejicu crvena kropna. A broj. Nije. Ja te ne bi nikad počela. Evo ti ne uvi više da praviš gluposti. Dobro. Mali prekić. Mali to... Ljudi ti neće htjeti ukoliko ima vidjeti tako. U komentarima. Ali ste se to uvijem? Nisam. Ljudi, javljam se kad nađem dajme. Doći ću, brate. Ljudi, nekako sam došao u ovaj naš prvi strip mind. I tražimo obsidijan za nether portal i za, kako se zove, da, za enchantment table, pa se javimo kad nađemo obsidijan. Ljudi moji, evo opet smo, lava, ne lava. Onako idemo po vodu. Što me se piše, napravio? I ima li vode negde da uzmem? Da ide. Evo uzet ću ga ovde. Što si me udario? Pa jeste, mislim, treba ti za to neka sreća, ali znaš, na kao mene. Mene ti upećaš. Zato što sa tim nekad hitaš, puni ti se, umjesto da ti se gubi, znaš, šta? Pa... Ljudi moji, znači evo ja sad ovdje malo ovdje. Dobro. Momo, ja sam skroz zaboravio da ja i dalje snimam.
Momo, ja sam skoro zaboravio da ja i dalje skijam, ljudi. Uglavnom, ovdje ćemo da napravimo ko neki lava pool. Imaš neki šavel? Dobro, imam stone shovel. Miloš nije ništa opio, ništa ne radi. Ništa nema imam, samo što je to stone kod Drvena Marija. I čekaj da budu nešto namo. Zdravi stvari, e, evo ga lava pool. I onda ćemo da prospamo vodu kad se raši. Malo sam te tebe. Ko? Malo. A, stavili su, mada ne mogu ništa da radim. Tim brata, ne mogu ništa. Zapali. Moram vodu. A smetaj se, djeljko, što ovo tu moram da te... A, vas dvoje ste u kejvu. Ja nisam u kejvu. Ne možeš da nas hitaš. Pa, a nije samo to, ne mogu ništa drugo da radim. Kako? Eto vam. Ujima enchanter bot. Prvo. Operator. Momo, je jedan obsidijan. Hvala nam još dva. I na kraju nisam dobio obsidijan. Ne, ti moraš da nešto. Je, imam jedan obsidijan, gdje da ga stavim? Momo, gdje da stavim jedan obsidijan? Izađi po kosmo. Gdje je majn? Evo ga. Momo, jesi ti u majnu? Da. E, noć, ako ste u majnu, dođi mi se da napravim. Je li ima negdje lava pol? Ne znam. Ovdje se penjimo gore, to mi skoro se govara. Ne. E sad mi radi. Je li ima negdje lava pool? I vidi lapis gore. Je li ima neki... O, dobro, napriču. Ja. Ovo je. Momo. Momo, ovdje je čest za koblestom. Da, to sam napravio. Ovdje tu. Beži, Miloše. Ovdje ostavljamo koblest. Viđe gol ovdje. Kakav prank? Prank. Kod sam upecao. Niti nemoj više gluposti da praviš. Miloš! Pa neko me ubio. Upecao sam water bottle. To mu je za to što me prankuje. I to još glupi prankuj. To je uglavnom. Upitao sam water bottle, moja. Beži. To mi treba. Ja da imam pickaxe. Te pa ja imam. Zašto se meni ovo dešava? Zašto se ovo dešava baš meni? Od? Uskači tamo, brate. Uskači ti. Ne! Da. Prokopio mamu. Ne, okej. Ovo je ovdje sigurno. Ne! Znaš što se jedno dogodilo? Ovo mi se petljenko mogu skroz mrda nešto. Dakle, ne da se mi se mrda. No, još nemamo više mjesta za lavu. A ja sam upekao... Gdje zato? Ali nemamo enchantment... Ali šta ćeš, nemamo enchantment table. Nemamo našta da ga trošimo.
Brate, da postoji armor od lapisa. Pa Miloše! Znaš koliko mi je falilo da prokopam? Brate! Možeš da dobiješ neku kapu i onda oni misle kao da si ti jedan od njih. Momo, ja ću morati da... Momo, Diamond Pickaxe mi je skoro na pola. A beži više! Ne mogu da kopam obsidijan od tebe. Trošim durability za džabe. Eto ti na... Pa beži još jednu kapu. Da. Momo, 4 obsidijana, imamo još 2 za nether. Ali nema gde da mi stane. Tako da ću izbaciti jedan drag. Treba, ti imaš kaman! Za... Imam 6. Imaš kraljica. Da, znam. Kopam za nether. Ne. Kad prokopam 2... Kad prokopam 8. A kad budem imao da... 4, zar ne trebaju 2? 3 trske, a 2 za enchantment table. 2 obsidijana. Jel' tako, momo? 4. Od kad to? 4 obsidijana. Ne. Bilo je 2. 4, može. A, da, 4. Bolje sam se, ja sam obsidijana, mjesto drveta. Ljudi, vidimo se kad iskopam 14 obsidijana. Ljudi, iskopao sam tačno 14 obsidijana i sad idem gore. Momo, jel imamo 3 trske? 3 trske, da vidimo 20 posadić. Dobro. Čekaj, gde da sagradim portal? Ovde. Ovako. Evo ga. Miloše! Šta je? Ljudi, vidimo se kad... Ljudi moji, evo ga Nedar. Koliko smo u 4 epizode smo sve ovo uspeli? Najkraći serijal, zapravo Drilla Simulator je najkraći propali serijal. Alo, na što je Miloš uradio? Stavio gold orove i sakrio se iza njih. I kaže, trolovo sam te. Stavio sam strele da se peku umjesto golda. Pošto se ne vidi taj... Pošto se ne vidi taj bilo ovako prazan, bez ono, nije se vidio taj. Vidiš? Gledaj, vidiš? Ne vidi taj bilo taj. Ja ću da napravim još jedan iron pickaxe, pošto mi je onaj peku. Momo, ćemo u nether! A dobro, jaki smo, realno imamo po Diamond Sword, skoro, a meni je pukao sav oklop. Napravi si novi. A napravit ću svezen kapicu, kapica nije toliko važna. Možeš gold kapicu napraviš? Mogu, pa brate imam stack 11 golda imamo. Dobro, meni treba nedrvo, učini mi učinu. Dobro. Znači, evo, za sada stavimo ovo. Da napravim gold shoes ili iron. Ma napravit ću iron shoes. Al, nosim gold kapicu, ona je isto gold. Da, ona je isto gold kapicu. A realno imamo stack golda koji nam ne treba.
Evo, trebaćemo da... Momo, ja sam spreman i palimo. E, Davide, ti nađi trsko, ja idem u Nether. Zapravo ne, nemam bow. Ubijaju zombije. Crafti bow. Da, treba će mi bow za gestove. Sada imam crafting table. Knjiga treba, znaš, da treba... Da. Mada nisu bookshelfovi toliko važni za enchantment table, nije neophodno. Napravio sam bow, imam 15 običnih strela, bit će super. Poželite mi good luck. Hoću od njih dobijemo goldenove, sorzenove. Da otvori just u Netheru. A ne, beš i krevet eksplodira u Netheru. Ja sam već krenuo da te zadim strela. Evo me u Netheru, ljudi moji. Sponali smo se u nekoj nedodži, u nekoj rupčoj. I prvi blok koji ćemo da prokopamo s ovim iron pickaxom će biti kvarc. Ispod njega je lava. Molim, gdje se ovdje spono? Gde? Gde je ges? Vidim ga. Promašio sam ga. Eto, sad sam ga pogodio. Pogodak. Vi se fajtujete sa Endermanom. Znači, da li mi veruješ da je Enderman ispustio zvuk baš kad sam ja ubio gesta? Dobio sam gunpowder i gest tiro njega. Ja ne mogu. Momo, ovo najviše mrzim. Zatvoreni smo u rupce. Nemo više vas za iron. Ne, veze, daj meni iron, meni treba iron. Ne, pretvori u blokove. Ne. Zašto? Ej, lapis, pretvori u blokove. Oh my god, lava. Momo, Nether nam je skroz beskoristan, samo da znaš. Vidi, u ovoj rupčagi smo se spomali. Momo, vidi, spomno sam se u ovoj rupčagi, beskorisno ih. To jeste bitno. Ja što imam u ruci. Ostavit ću ovdje. No, sam mogu nabrati lapis blokova. 30 lapis blokova. Ma naprijed 40. Ja što držim u ruci. Da. Gde si ti? Ja sam u Netheru. Možete mi donesiš Nether box? Ne mogu, zato što smo rođeni u rupčak i u paklu i ne možemo ništa. Apsolutno ništa. Ja što držam u ruci. Izađi. Pogledaj na svom. Disconnectan! Last the game. Možeš tu se left. Disconnectalo mi se. Vidimo se kad se opet kod. 3, 4. Ljudi, ulazim u server opet. Momin, eto me, done. Vidim pigmena ovamo. Ok, ljudi, znam da će ovo biti pola sata, ali ipak video sam pigmene. I to je važno. Momo, znači trebaju mi neki pig... Vidio sam pigmene zgličale. Vidio sam ovom zgličane pigmene. Noće, a će ovaj epizod biti 45 minuta. Ne, 45 minuta. Ovo epizod će biti duže. Pola sata. Može sad. E, moramo da streamujemo jednom. Da, brate, da streamujemo kad se nam već vidi po pola sata. Ne znam da li ćemo večeras biti zajedno našto. Uglavnom. Ma danas ovdje. Sad? Da, ovdje izađi danas. Ali znaš koliko će trebati ovo da se konvertuje. I onda ćemo tek uveče moći da streamujemo. Neće ovo biti. Uglavnom ništa za ovih pigmena. Da. Za pola sata se konvertuje. Da kad mu dovo pita epizoda, a da će ono da bude četvrta. Da. Ne.
Zato što... Pa, brate, zato što ćemo u sljedećoj epizodi da nađemo na... Znaš što si? Pobih sve, ja idem da se vratim u Nether. Ne, lutim dva. Dobro. I si dobio nešto? Ja se vraćam u Nether. Iz Nethera. Imamo li šugara klina? Momo, mogu da napremi još lapis blokova. Znaš od čega to je? Od čega? Čokolade i orasa. Momo, napravio sam još dva. Još dva bloka. Imamo 44 lapis bloka i 7 lapisa. Momo! Momo, znači kad upaneš u lavu, skini brzo armor. Zato što znaš koliko troši armor lava. Uglavnom, ljudi, imam jednu poruku za vas. Subscribeujte se na kanal. Ako vam se svidio ovaj video, ostavite like, share, subscribe za još. Nadam se da vam se svidio, pošto ja volim da mi se nešto sviđa. A nadam se da volite i vi, pošto je to super kao da se nešto sviđa. Znate, i tako da, vidim se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!